Tvojom ne bih da oči i si takvi bili mi. Videla mi ona ne bi kada ljubav zakasni. Nastup Saše Matića privukao je veliku pažnju Valjevaca. Više od 2 sata hitovi su se nizali, a publika je pokazala da dobro zna tekstove poznatog narodnog pevača. Ulice u centru grada bile su pune onih koji su uživali u raznim sadržajima pete po redu Tehnerske večeri. Kako je lepo biti član najboljeg kora na svetu. Hvala vam Valjevo! Ja ću ovo leto pamtiti po vama, jer ste vi definitivno moja najveća ljubav na svetu. Volim vas puno, Saša Matić! Živeli!